Dobar dan i ja se zahvaljujem, moram da se zahvalim Gijeki zato što je to ispred grada Subotice našao za shodno da nas isprati i da bude sa nama ovde i to je na neki način prvi put što se fondacije tiče da su iz grada Subotice nas propratili onako svojski i ne mogu da ne budem zadovoljan zbog toga. Ja ću vam samo ukratko par rečenica predstaviti rad fondacije, ono čime se bavimo, čime ćemo se baviti u budućnosti. Moram da vas upoznam sa Astrom, sa Jelenom i sa Jovanom. Vidjet ćete sada i sigurno će na vas ostaviti veoma dubok utisak ovo izlaganje, ovo predavanje koje ćete imati, jer su ove dve devojke izuzetne devojke, ja ih zaista tako doživljavam. Mnogo smo do sada sarađivali i sarađivat ćemo i u budućnosti, siguran sam. I moram da napomenem da je Jelena, ovo je neko poslednje izlaganje što se tiče Srbije, ona odlazi u inostranstvo i tamo će obučavati neku drugu omladinu, ali se iskreno nadam da će sa još više iskustva se vratiti kod nas i da ćemo mi u budućnosti imati izuzetnu saradnju kao i do sada. Što se tiče fondacije, neću sada da ulazim u neke detalje, vrlo dobro znate zašto je osnovana fondacija, znate čije ime nosi i to je nešto na šta se ja sada ne bi vraćao, znači idemo dalje, moramo da radimo mnogo da se takve stvari više ne dešavaju i ne ponavljaju i krenuli smo od toga da je jedan zakon jako loše ispoštovan, u stvari nije ni postojao da bi se jedno dete moglo zaštititi i to je bio početak nečega da se takve stvari više ne ponavljaju. Znači zakon, neka administrativna procedura koja je zaista katastrofalna bila u momentima kad jedno dete nestalo, došli smo ne na ideju, nego jednostavno svest je govorila da se tako nešto mora promeniti. Uspeli smo, zahvaljujući na kraju krajeva i vama, i da nije bilo vas, ne bi se to ni desilo. Sam logo fondacije je od ti i ja, to smo mi, i da ne možemo, da možemo mnogo stvari da promenimo samo mi. Ja sam ne mogu, ne možete ni vi kao jedinke, ali mi zajedno možemo mnogo toga da promenimo i zbog toga je na kraju krajeva i usvojen taj zakon. Međutim, ono što ja i dalje nisam zadovoljan, mi želimo da uvedemo jedan novi sistem mehanizma za bolju bezbednost. To je nešto o čemu će vam govoriti i Jelena i Jovana. To je Amber Alert sistem, nešto kasnije ću vam reći nešto više o tome. I naravno, sećanje na Tijanu. Kada kažem Tijanu, to je sećanje i na malu Milicu, koja je takođe vrlo nastradala na jedan tragičan način, na malu Ivanu i na svu decu koja su nastradala na ovako ili onako loš način. Što se tiče same fondacije, nekoliko slogana smo izabrali i uopšte to je motiv svega, da se ne zaborave upravo ta deca o kojoj smo sada govorili, da se ne ponove. Mi radimo sada ovo upravo iz tog razloga, da se ovakve stvari više ne ponavljaju. I Kulturom protiv nasilja, to je jedan festival o kome vi znate sigurno i koji ćemo svake godine održavati. Saradnici, sada sam vam upravo i rekao da je to naravno moj tim ljudi koji je zaista jedan kvalitetan tim ljudi i svaki put moram da im se zahvalim jer mnogo truda ulažu da bi odradili nešto dobro, zaista rade volonterski i svaki dan ova aktivnost oduzima nam mnogo vremena. Naravno, sve mora da ide u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova i ovde je kao prve, uvek ih navodim kao prve, Astra je ta organizacija koja je, kada je Tijana nestala, ja sam prvi kontakt imao sa njima. Nažalost, ja im to malo zameram, što oni nisu dovoljno u našem društvu, nisu dovoljno u našim medijima, mislim da mnogo ljudi još ne zna za njih i mislim da oni na tome porade, oni imaju neki svoj sistem rada, ja se tu malo ne slažem, ali dobro. Net patrola i sada je radimo takođe jednu predstavu sa Zijakom Sokolovićem, Nasilje nema opravdanja, koja je jedna izuzetna predstava i sada smo počeli da ih predstavljamo. Tu predstavu predstavljamo u našim školama. Bila je predstava u Bajmoku prošle nedelje, a iduće nedelje ćemo, nadam se, na Paliću odraditi edukaciju u jednoj školi. Projekti su nam, naravno, Tijana Klik, to je bezbedno korišćenje interneta,
kursevi samoodbrane, edukacija o trgovini ljudima o kojoj ćete danas mnogo toga čuti, festival i predstava o kojoj sam govorio. Što se tiče festivala, samo ću ukratko da vam kažem da ovde su i neke učesnice koje su bile ove godine na festivalu. Ja se iskreno nadam da će, kada bude audicija u Subotici, nadam se da će neko od vas koji ima talenat da se prijavi. Ove godine će biti mnogo kvalitetniji i mnogo ćemo više raditi na tome, da odaberemo 10 pravih takmičara, a ono što je naša zamisao, da dete koje pobedi na tom takmičenju, da dobije stipendiju narednih godinu dana pod pokroviteljstvom fondacije. Naši do sada, da kažem, ajde ako može se tako nazvati, realizovani projekti su da smo usvojili Tijanin zakon, da smo pristupili jednoj fondaciji, jednoj organizaciji Amber Alert Evrope, i kada pričamo o tom Amber Alertu, kažem, Jelena je zaista, mi smo, Jelena i ja upravo smo bili u Briselu i razgovarali smo sa organizacijom Child Focus, koja je jedna izuzetna organizacija, i mi želimo da taj sistem obaveštavanja dođe u Srbiju, da zaživi kod nas, jedan izuzetno, da kažem, uspešan sistem u slučaju kada dete nestane u nekih, Jelena će vam tačno reći u procentima, koliki je procenat kada se taj jedan sistem aktivira, koliki je procenat uspešnosti, to znači koliko se deca pronađu i koliko je uspešno to alarmiranje. Znači, to je sistem koji u izuzetnim slučajevima se aktivira, da ima tu razne kategorije zašto se aktivira, da dete mora biti mlađe od, ne znam, 14 godina, da zaista mora biti u opasnosti, i kada se taj sistem aktivira, pokreću se od medija, svi sistemi u državi, policija, granični prelazi se zatvaraju, prekidaju se programi na televiziji, i to je nešto što mi želimo da zaživi kod nas. Opet kažem, Astra je vodeća organizacija koja nekako gura tu proceduru da se to dovede kod nas, i nadam se da ćemo biti uspešni u tome. A što se tiče ovih ostalih, vrlo mi je interesantan i na tome ćemo mi raditi najviše što možemo, registar nestalih osoba, i svaki put i na svakoj tribini pomenem samo jedan slučaj kada je Tijana nestala. Tada je nestala i mala Ivana Podraščić. Za Tijanu su svi znali jer se o tome pisalo, svi su govorili o tome, a za malu Ivanu bukvalno nije znao niko. Znači, kad kažem, nije bilo u medijima, znalo se samo da je jedno dete nestalo, bila je priča da je ona otišla na neku žurku i da će se vratiti za par dana, međutim, posle izvesnog vremena mi smo već i sahranili Tijanu i već smo bili u teškoj žalosti. Ja sam mislio da je Ivana pronađena jer se o njoj nije više ni pisalo, i onda je onako samo buknula jedna vez da je Ivana, da su pronašli Ivanu, nažalost da je završila tragično kao i Tijana, i onda došli smo ne na ideju, nego jednostavno za potrebu da jedan sajt za nestala lica postoji. Zašto? Zato što mi u svakom momentu moramo da znamo gde su nestale osobe, da li se uopšte za njima traži, da li neko zna šta se desilo, da li se pronašle uopšte. Znači, to je nešto što mora da postoji. Sve zemlje u regionu imaju takav sajt, samo ne postoji kod nas. I sada, ovo su neki podaci koji ćete sada videti, upravo što smo dobili uz pomoć Astre i Ministarstva unutrašnjih poslova. A to je, u 2014. godini je nestalo 779 dece i još uvek se traga za osmoro dece. Znači, za osmoro dece mi još uvek ne znamo gde se nalaze, šta se desilo sa njima, kakva je situacija ili bilo šta drugo. Znači, to je jedan alarmantan podatak i svaki put ga pokazujem iz jednog razloga, zato što ja sam razmišljao, možda kao i drugi roditelji i kao vi na kraju krajeva, deco, da to ne može meni da se desi i da je to nešto što se dešava u nekim drugim zemljama i da je to negde nešto što mi vidimo samo na televiziji. Nažalost, nije, i ovo su podaci iz prošle godine i iz prvih 5 meseci ove godine, što znači da je to svugde oko nas. Znači, morate biti mnogo obazriviji, morate da pazite. Moram da pomenem da je Tijana bila, svi koji je znaju, ovdje ima dece koje su je poznavali, bila je
izuzetno poslušna, pažljiva, nikada nije odlazila negde sama, do bukvalno zadnjeg dana je majka pratila ovde do muzičke škole, a stanujemo nekih 200 metara odavde, i valjda je prvi put otišla sama i u tih 7 minuta se desila tragedija. Šta hoću da vam kažem? Da morate da budete obazirivi u svakom momentu, koliko god da se osjećate sigurno. Ovo je neki evropski podatak gde se registruje oko 250.000 nestanaka svake godine, i ovo je Amber Alert, zašto želimo da, u stvari, da Amber Alert dođe u Srbiju. Zbog toga što 75% od otete dece nastrada od tih prvih 3 sata. Znači, to je nešto o čemu sam vam ja samo hteo reći, samo sam vam hteo sam vas upoznati zašto fondacija, zašto želimo sve da radimo. Ovo je samo jedan podatak. Evo, do sada smo uplatili oko 600.000 dinara od osnivanja fondacije. To ćemo izneti sutra sa svim podacima, sa uplatnicama, koliko je fondacija uspela da prikupi za bolesnu decu, mada to neće biti prioritet što se tiče fondacije. Nama je prioritet edukacija dece i da možemo da dovedemo ovako stručne osobe kao što su Jelena i Jovana. Ja želim samo da vam se zahvalim svima. Još jednom moram da se zahvalim gospodinu Ostrogoncu ili Vijeki, kako ja mogu da kažem, zato što je ovo za mene veliko zadovoljstvo, i naravno još jednom Dejan iz Kancelarije za mlade i našim koleginicama iz Astre. Hvala.